U okviru ovog videa bavit ćemo se konceptom klase i konceptom objekta. Dakle, po nekoj definiciji, klasa predstavlja, odnosno je opšti predstavnik nekog skupa objekata, odnosno nekog skupa jedinki. Sad, kako bi to približili, dakle, objasnit ćemo na primjeru aviokompanije Etihad. Sad, Etihad u svojoj floti ima nekoliko aviona, pa ćemo reći tu imenicu avioni. Sad, ukoliko neko nas pita koje avione ima kompanija Etihad, mi ćemo reći pa ima recimo Airbus A380, pa ima Boeing 747 i tako dalje. Sad, iz ovog ovde, objekat predstavlja konkretnu instancu, odnosno konkretno pojavljivanje jedne klase. Dakle, konkretno, ovo je naša klasa, a objekat je konkretno pojavljivanje te klase, recimo objekat 1, a ovo je objekat 2. Dakle, klasa se nalazi iznad objekta i zapravo bez klase ne možemo imati objekat, a bez objekta možemo imati klasu. Dakle, to je ideja. I sad ovo ovde je zapravo neka naša klasa. Zašto? Dakle, klasa ima neki naziv avion i takođe ima neka dva dela. Sad, ta dva dela su zapravo promenljive koje se mogu iskoristiti prilikom pravljenja odgovarajućeg objekta. Pa mi možemo reći, ok, šta sve karakteriše jedan avion? Karakterišu ga odgovarajući atributi. Ti atributi su, ajde da kažem, usko povezani za samu ideju, odnosno naziv klase. Ali šta mi možemo da pamtimo za avion? Možemo pamtimo marku, model, godinu proizvodnje. Jer ukoliko dođe Etihad i kaže, ok, ja hoću da se bavim to jest da dođem u avioindustriju i da kupim sad avione. Ok, šta ja hoću sve da pamtim za avion? Pa hoću da pamtim marku, model, godinu proizvodnje. Zašto? Pa to je jednostavno bitno za, ajde da kažemo, tu klasu, odnosno za sam pojam aviona. Dakle, to su neki atributi koji opisuju samu klasu. Takođe, ovdje imamo i drugi deo koji se tiče metoda, gdje su metode odgovarajuće akcije koje neka klasa može da ima. Konkretno možemo da kažemo avionu ubrzaj, znači da ne ide 300 na sat nego 500. Pa onda da skrene u levo, u desno ili ukoliko hoće da sleti da pokrenemo tu akciju, ajde tako da kažem. Ali sve u svemu metode ćemo raditi kasnije, atribute smo prošli, atributi su zapravo promenljive odgovarajući. Tako da ovo je neki koncept klase. Sad, šta je zapravo objekat? Objekat je konkretna instanca, odnosno konkretno pojavljivanje odgovarajuće klase. Ovdje imamo tri objekta, A1, A2 i A3. Dakle, A1 je naziv objekta, dokle avion zapravo naziv klase. I ovdje za objekat, recimo 1, imamo dodeljene konkretne vrednosti ovim atributima koje smo ovdje definisali. Što znači da smo ovdje definisali, odnosno ovoj promenljivoj, smo definisali konkretan naziv Boeing, model 747 i godinu proizvodnje. Zatim za objekat 2 smo definisali marku Airbus, zatim model 737 i godinu proizvodnje 2012. I ovdje imamo tako objekat 3, čija je marka Boeing, model 787 i godina proizvodnje 2019. I još jedno da napomenem, dakle, od klase mi zapravo pravimo ove objekte. I otprilike na ovom konceptu se zasniva Java. Znači da mi imamo neke klase i odgovarajuće objekte koje pravimo na osnovu klase. Ovo je više bio neki teorijski uvod da objasnimo samo koncept kako nastaje, a sada ćemo to pokazati i u samom programu kako je potrebno da se sve iskuca.